Voli mi je najviše na svetu, 3 godine smo u vezi. 3 godine, 3 meseca. Buraz, ja nju ne mogu da razumem. Ne mogu! Ne možeš kući... Što bre? Pa ne mogu, brate! Nemoj samo da oboriš vino. Pa ne mogu više! Ne mogu više, ona me boli, brate! Ali ona te voli. Ona me voli! Smrtno te voli. Smrtno me voli! 3 godine u vezi, 3 meseca! Koliko ti nju voliš? Ujedi čas... Ludo, bre! Ludo! Koliko je to ludo? Ludo, najviše na svetu, 3 godine! To je ljubav. A šta je problem? Šta je problem? Ne mi roditelji! Roditelji! Roditelji, bre! Jebem im dete da im jebem. Subije, brate, ovaj škupu. Radoni, ajde kući, brate. Ajde na YouTube. Da zaradimo pare. A šta roditelji? Šta oni imaju? Šta je bre s roditeljima bre? Teče im jebem! Ej, ti da si prijaviš ovo, sve za ljubav. Čuti bre ti bre šabane jedan. Da ne zaplačem i tebe. Ti si brat moj, polako. Drži se brate šta? Čekaj dođe na svoje. Vodite mamka, to je ljubav, brate, gledaj kako je... To je ljubav. Veliki ljudi su voleli. Ostavili ga otac i majka. I otac i majka to stavili. Mladene. Zamisli to da te roditelji ne vole, brate, mili. To je nešto Evo, najgore. brate, to samo što sam ti radio. Brate, sve će da ti bude jasno, evo. To ima sad da ti bude jasno. Šta, brate? Celom životu. Jer te otac i majka ostavili. Brate, da propadaš, brate, u parunu. U Selendru te otac i majka ostavili. S A ovim dečko šakalima maneken. i ovim hijenom ovdje. A? Parker, Ja volim da imam majku, da moja majka imam. Oni te stvorili da oni nisu bili ne bi bio ni ti, treba da voliš. Ali oni tebe ne vole ako Bog te je stavili. jači od mene, brate. Mogu da dobijem batine od koliko vas ima ovdje. 1, To 2, nikad. 3, To ne možeš 4, nikad, to ti ja 5, garantujem. 6. Ej! Da me bijete, svi 6. To nikad ne može Ej, se desiti. svi 6 da me bijete ovdje. Nikad ne može se desiti. Svi 6 da me bijete. Ne može nikada se desiti to. Svi 6. A dobro ćete bijemo pak. Jel čuješ da ne može se desiti sem ako ti nećeš? Svi 6 da me bijete, ne treba stanem gdje lakše bijete. Ali hoće. A tebe duša boli, jel to? Da. Ja te razumem, znaš ti to? Ja sam bio u istoj Pevao situaciji. sam iz serenade. I ništa. U istoj situaciji sam, brate, bio. Ovako. Peva drugar, ja pevam. To samo Da da li je si sebi stvarno? sudi. Ili sam sanjao to kestenje očima što mirišu na dane jesenja, dan kada sreo sam te. Sudbina je čudna za me, kada mi šalje tebe, djevojčicu sa anđelskim likom. Ja ne želim da ti kupim ovaj stihom, ne želim da ti napišem ljubavnu pesmu. I nisam od frajera koji bi samo da te krespu. I ne želim da me gledaš samo kroz ove reči, ne želim da me... A hoćeš da te... Alo, nastavi, slušam. Alo. Ajde, pričaj. Da čujem. ćeš gore da dole. Ja sam... Da velika dužnija je manja. Hvala Bogu kad sam snimljen. Vama kao Porasiliću reper. Evo ga, Vina, za tebe piše. idi mladim ti pitati, idi mladim. Milošek, razumijem ja njega, brate, majke mi je ovo. Ali vidite. Razumim ti ja, brate, brate, koliko ti mladi ne razumiješ i on tebe, brate, toliko ja njega razumijem. Majke mi je ovo. Jer mi smo, brate, mlađi od vas. I svako ima, brate, svoje mišljenje. Razumiješ? Majke mi je ovo, brate. Ajde, prvo ćemo krimi rad. Znači... Ne mogu, sad radim ovo. Radim ovo. To je ta.